Što se tiče parkinga, on jeste uređen, završen je pre desetak dana i parking kod Solitera, znači to su novo uređene lokacije. Ono što nam predstoji da na narodnoj sednici Skupštine rešimo ovo što ste me vi pitali, znači sistem naplatne, odnosno dalje funkcionisanje tog parkinga i svih onih uređenih parkinga koje je grad uredio u poslednjih 4 do 5 godina. Mi planiramo jednu odluku koja će obuhvatiti sva ova mesta i doneti jedinstven sistem, kažem, eksploatacije. Ja ne bih sad u detalje, ali već ćete biti obavešteni na vreme kada dođe Skupština, ali generalno mi tu moramo nešto da uradimo, da bismo prosto i uredili parkiranje, a i da bismo obezbedili sredstva za njihovo održavanje u budućnosti. A šta je sa objektom u nastavku biblioteke? Upravo na parkingu pored škole Vukaradžić. Imamo projekat uređenja, odnosno rekonstrukcije i adaptacije stare biblioteke, pa ćemo videti šta će biti sa tim objektom.